Dobar dan, dobrodošli na kanal Kurir Televizije. Moje ime je Ivan Gajić i ovog vikenda bit ću vaš domaćin u sklopu emisije Divan Show. Neću ponavljati sve one rečenice koje sam govorio proteklih 2,5-3 meseca. Nadam se da ste dobro, da uživate, iako je i leto uveliko u toku. Ako niste na godišnjem odmoru ili nas gledate negde gde se emitujemo, želim vam da se udobno smestite i da uživate i u ovoj emisiji koja će apsolutno po svemu biti drugačije u odnosu na sve ono što ste imali prilike da gledate u proteklih nedelja. Ako mi ne verujete na reč, u nastavku gledate šta vas sve to očekuje danas. Divan dan, divan show. Magla, magla me je obuzela svuda. Znam da dame vole jaja čokoladna, tako da... Neki uspomen iz vojske možda? Jedan na jedan, brate, to je to. Svadbe, krštenje, ispraćaj, crveni tepih, purpurni tepih, tirkizni tepih, svi mogući tepici, veridbe, razvodi i ne nosi se donji veš. Hajde, hajde, Jasmina, znam ti upus karmina. Mnogo volim da pevam, zato sam i perač. I jel sam vam rekao da će današnja emisija biti po svemu drugačija? Biće i emotivna, verujte mi na reč, zato što pravimo neku letnju pauzu, vreme da se malo i mi odmorimo, ali to nikako ne znači da ćete subotom biti bez najljepših momenata iz emisije Divan Show. Ali pričat ćemo o tome i u nastavku, nego da vam ja predstavim goste koje ste videli malo na samom početku. Prvi gost bez koga ova emisija apsolutno ne bi mogla da izgleda onako kako će izgledati, sjajni Angie Mavrić. Bravo. Bravo. Dobro ti meni došao. Bolje vas našao i pozdrav za sve gledalce Kurir televizije. Jesi prvi put kod nas? Prvi put, da. I to ne bilo gde, nego kod mene, u divnom šovu, jel da? Tako je. Zato što imamo i uzajemno poštovanje i inače je sjajna emisija, tako da mi je baš drago što sam ovde. O, pa hvala ti. Sad ovaj kad si ulazio, čuli smo jedno od tvojih kola. Pa da, to je jedno staro kolo, tako da mislim, ali evo sad završam jedan novi onako materijal sa tim instrumentalima, tako da će biti vrlo brzo nešto novo. Pričat ćemo o tome u toku emisije. Izvoli, smesti se. Gde je harmonika, tu je i dobar glas i pesma, nekad se smemo, nekad plačemo. Pa ja prvi pustim suzu kada ona peva, nadam se da to danas neće biti slučaj. Bojana Barjaktarević. Zdravo, dobro ti meni došla. Dobro te našla. E, konačno, onoliko se dogovaramo i za ovu emisiju i za Puls. Puno radiš, kaže, radim i ponedeljkom svim radnim danima, radim i vikendom. Nažalost, bio je period kad nisi radila, bili su porodične stvari. Jer sada sve je okej, Bojana? Sve je okej. Sve je okej, ne dam se ja, ja sam psihički jaka, tako da ne dozvoljavam da padnem i hvala Bogu, na dobro ide. Pričat ćemo i o novim stvarima koje nas očekuju kada ste u pitanju, a uživat ćemo i dobroj pesmi, jel važi? Uvijek. Kada kažemo bađi, podrazumeva se da je provod zagarantovan. On je naš gost danas. Zdravo, dobro mi došao. Hvala ti na pozivu, bolje vas našao. Pozdrav svim gledalcima, pozdrav svima u studiju. E, konačno se vidimo. Ranije si mi u Pulsu bio kralj bakšiša, privatna veselja, nastupao ovde. Onda sad konačno glavom i bradom da budeš i u emisiji. Jeste, ja sam baš srećan što sam ovde danas u tvojoj emisiji Divan Show. Što bi ja rekao, divan dan, divan show. Da, pričat ćemo i o svim aktualnostima kad ste u pitanju. Ima onoliko tema, bilo je onoliko i novinskih natpisa i šta sve ne, pa red je da vidimo šta je istina, šta nije istina. Naravno, zato smo i tu. Imamo sjajnog pevača, imamo sjajnu pevačicu, imamo fenomenalnog harmonikaša, ali da bi sve to bilo baš onako kako treba da bude, odnosno kako treba da zvuči, mi imamo muzičku podršku, sjajan klavijaturista, on je danas sa nama, a njegov ime Srećko Mitrović. Srećko, dobar dan i dobro nam došlo mahanje odavde. Družimo se u toku emisije. Smo se udobno smestili u ovom mom, da kažem, dnevnom boravku i ono sve što smo najavljivali kada ste ulazili, pričat ćemo oko noviteta. Ćemo da krenemo od nekog ko mi je najdalje, ali samo fizički, ne i najdalje srcu, što bi se reklo. Angie, šta radiš? Šta ima novo kod tebe, sem što svakog vikenda radiš, nastupaš, privatna veselja, koncerti, svašta nešta? Pa ništa, trenutno, evo, to vikendom se radi, uglavnom nisam ja od onih što radi svaki dan, ta privatna veselja i slično, tako da, uglavnom subota, nedelja, ali preko nedelje studio radi punom parom.
Evo sad završavam pesmu Peđi Medenicu, mom kumu. Mhm. Saletu Matiću sam završio, isto završavam neke dve pesme. Miletu Kitiću sam završio, kojeg pozdravljam ovim putem. Ima jednu specijalnu želju da mu Bojana otpeva posle. Nego šta? Baš sam mu rekao s kim sam u gostima, on se oduševio i za Bađija i za Bojanu, naravno, kaže, moji najomiljeniji pevači. Tako da njemu sam završio, ima tu još dosta nekih pesama, što sam krenuo Indiri Radić, isto nešto radim, Bađiju treba da završim. Bojana je odradila već jednu pesmu, otpevala, samo što eto, to je izašlo već bilo za Grand nešto. Tako da, sad ide inače letnji period, tako da uglavnom malo svirke, vidjet ćemo malo mora sad da ugrbimo, tako da to je to. Bojana, kad si ti u pitanju, da pitamo šta ima novo, ćemo da pričamo šta ima novo poslovno, privatno, šta ima najlepše novo? Pa, mislim, najlepše, pa sve je lepo, mislim, meni je sve lepo. Rad, red, disciplina i ovaj boj moj kući ukućani. Počeli smo sad da radimo nešto ko kuće tamo, pa imam i majstore, pa se selim levo, desno, više ne znam nijak gde sam, ali dobro. U principu, ovaj, radno, svuda idem i preko i ovde i... Uvek sam u veselju, u muzici, u provodu. Imala sam mnogo lepu karijeru. Ja se baš provodim lepo. Imala sam mnogo lepu karijeru, onda se desilo nikad nije kasno, pa čini mi se da je to bila neka druga, da kažemo, odskočna daska u karijeri koja se desila, iako si imala i ime i svi smo znali tvoje pesme i pre. Jeste, tada sam radila sa Bonami grupom i Angel mi radio aranžmane. Tada izdavali smo i za Grand kuću. I u jednom trenutku valjda je došlo do nekog prezasićenja. Pa sam se ja povukla nekih 15 godina, ali eto, ponovo sam se rodila sa emisijom Nikad nije kasno i opet idemo u nove pobede. Naravno da je mnogo bolje, naravno da je druga, totalno druga dimenzija u pitanju. Gradi se kuća. Nažalost, kada ste u pitanju, pre emisije googlam da vidim da nešto ne propustimo o gostima. Većina tekstova se svodi na to bolest, ozdravljenje, bolest, ozdravljenje. Šta je sad? Je li se desilo to ozdravljenje i više nema nikakvih bolesti ili šta je sad? Pa vidite ovako, što se tiče toga, niko ne može da vam garantuje. To je, kako ja kažem, da ga nazivam, pominjem, đavo. Ali moram da ga pominjem. Jednostavno, do tog nekog izlečenja trebalo bi da prođe nekih 7-10 godina da bi bili potpuno izlečeni. Mada, i to nije... zasigurno tako, zato što može da se javi posle 10 godina. Može to da se javi uvek. E sad, sve zavisi od lečenja, na koji način lečeno, kako je odrađeno i operacije i sve. Kod mene je stvarno to sve kako treba odrađeno. Imala sam vrhunske stručnjake oko sebe koji su radili operacije. Ja sam završila sve terapije koje su mi prepisali. Sve što su mi dali, ja sam to ispoštovala. Tako da je sad... Ja ti želim da u narodnom periodu, kada ste u pitanju, čitamo samo vesti koje imaju veze sa nastupima, sa novim pesmama, veseljima, a da ovo bude sve neka prošlost. Može? Da, to bi bilo super. Pa i držimo fige da bude tako. To bi bilo odlično. Ja sam bar pričala o tome 7 godina. Bađi, kada ste u pitanju, nažalost, nešto te nema puno u medijima, je li to tvoja lična odluka ili šta je u pitanju? Pa ja sam po tom pitanju... Onako sve na kašičijice, onako, malo. Da, ja sam po tom pitanju stvarno vrlo težak. Evo, da počnemo od Angie-a, recimo. Ja i Angie smo prijatelji više od 20 godina. Možda i jače, eto. Nebitno je 25-30, ajde. A prvu pesmu smo radili i Crna žena. Tako je, u studiju. Zadnjih 5 godina se dogovaramo oko neke pesme. 5 godina. I zadnje godinu dana, par meseci, ja ga zovem, kažem, treba mi jedna dobra pesma, brate, daj, vidiš da malo to, jer znam da uvek iz njegovog kabineta izađe nešto dobro. Kaže, vidi, imam pesmu za tebe istog sekunda. Kaže, ostavio sam je po strani, nešto sam drugo planirao, ali ću je dati tebi. Tako je. I on mi je poslao čovjek pesmu, stvarno, jedan na jedan, brate, to je to. I evo, zadnjih 3 meseca nikako da dođem da pevam u studiju. Ali je razlog opravdan, zato što svaki dan radi ozbiljno i čovjek je stvarno, zašto sam se ja i odlučio ovako da baš pozovem i Bađija, zato što je jedan od retkih pevača koji ovako može da peva po 5-6 dana i da peva još bolje. Da odmah uđe u studio i da zalepi pesmu, što bi se reklo, jer takav je genetski onako njegov
sklop, ali stvarno nema vremena iz razloga niti snima kavere kao određeni što snimaju kavere, pa mislim sad će se spasiti sa time. Mislim, to je već priča koju poznajemo. Znači, to je jedan od razloga, kao i što Bojana, mi smo radili maglu pre koliko ima godina, 20 godina možda. 20, više. Tako. I sve će ti dan, da. 2003. četvrte. To su sve pesme. 20 godine, da. Koje su se ono kasnije onako baš povampirile, da se tako izrazim. A Bađi stvarno radi svaki dan i mi se stalno kad sretnemo, on kaže, ej, dolazim kod tebe, i to je naš jedan ritual. Kad god se sretnemo, znam, sledeće nedelje se vidimo kod mene, pa idemo na klopu. Kaže, naravno, mislim, naravno to... Da, ali uvek nešto ispadne, neplanirano, nevezano. Ali to je dobar razlog kod njega, zato što radi svaki dan i ono... A ja bih volao, ako se vi slažete za početak ove emisije, da mi uživamo u nekom živom izvođenju. Ko će prvi da krene? Mikrofon, ja mislim da vam je... Da, mikrofoni su tu, ključeni su. Mikrofon je naš. Molim vas. Ajde, Bojana, će stiti. Šta će? Šta će ti voliš, ajde. Znaš koliko puta, koliko hiljada puta si otpevala ovu pesmu? Ne. Pa 20 godina. Nekoliko hiljada puta. Mnogo. A jel dosadi nekad kad se peva neka pesma? Nama zvuči pa da ne. Dobro, dešava se i to. Ali u principu, ne. Aha. Ne, to je ovaj, ipak vaša lična karta. Tako da ono, ličnu kartu nosite svuda sa sobom. Tako je. I tako da, ovaj, nije, meni ne dosadi. Mislim... Peva meni je, se mnogo meni je puta, dosadila jedino puta, pesma ali... kada je bila onda tada Vojsko moja, Vojsko moja. Da, dobro. Jel, meni sad ta pesma fali. Ja pesmu uvek poručim nešto, ne znam, kad malo onako za... Jesi bio u Vojsci, jesi? Pa jesu. Bađi ti? Kako ne, ja. Okay, ovo je pesma. Nego ne znam šta bi nekad znalo da 30 godina onako, sam bio. Taj neka nostalgija i onda... Ali stvarno, tada je izašla ovaj... Popijem i onda rekao, koja je pesma za tebe? Kajem, vojsko moja. Ne znam, zašto me baca na vojsku nešto kad popijem? Neki uspomen iz vojske možda? Ne znam, da. Bađi, a sa ovom pesmom koju ćemo sad čuti od tebe, šta poručujemo? Ima veze sa vojskom, sa ljubavlju? Ne, sa... ovo je ljubav u pitanju, da pobedi ljubav, da nema više nasilja, da nemamo problema, da, da nam vize ne zatvore granice tamo. O, ovo mi se sviđa, optimistično. Da bude samo ljubav i samo, evo, odmah se nasmeje čovjek. Znači, samo veselo.
te vize svima, brate. I ja ih volim što više, volim vas sve više, eto. E, pa ajde onda da uđemo te zaboravi da sve prođe ko jesenje kiše, al uzalud sebe zavarava. Volim, volim, volim te sve više, al uzalud sebe zavarava. Veče sprema i kad jasmin mirom zamiriše, o sreći bih pesmu zapevao. Volim, volim, volim te sve više, o sreći bih pesmu zapevao. Sve više. Bravo. Hvala lepo. Bađi, poverao sam svaku reč. Jel' tako? To je to, to je emocija kad izlazi iz glasa. Tako se peva. Tako ja mnogo volim pesme, mnogo volim da pevam, zato sam i pevač. A jer ti nije do sad ilo postoliko godina peva? Pevanje nikako. Nikad, ja mislim da mi nikad neće da se... Moram da ispričam ovo. Imao sam 99. 2000. godine imao sam jedan strašan udes u Banja Luci. I ovaj bio sam 3 meseca, ono, kako bi naši rekli, u koritu, u onom gipsu. Nema pomerenja langeta, znači na cepčicu, faca, sve, samo sam ono. I došao jedan moj drug i kaže, kad su mi to skinuli, ostala je samo glava i leđa do pola i kaže ovaj, ajmo u kafanu kao diskoteku, ma deću ovakav s gipsu. Aj, molim te, ja odem tamo i kao daj nam gazdi jedan separe, da nas ne vidi narod, jer tražit će odmah svi da pevam. I seli smo, bile Venera u pitanju, zna Bojan, ovaj, da. I seli smo onako u ćošku i kad narod primetio da sam tu, došao gazda, daj molim ti jedno, kako će ne mogu usta da otvorim onaj gips? Yo. I ja uzeo da peva, ve. Ja peva, meni ovako ovde su zidu. Rekao, da li ću nekad propevati, da li ću kičma, sve, bio sam slavljen, nisam ja vozio, moj drug. Ovaj, ali hvala Bogu, sve se dobro završilo. Eto, hoću samo da kažem koliko volim pesmu, pa makar i bio i samo u gipsu, ja ću pevati. Pa ti bi i kroz cevku pevati. I kroz cevku, da. A u sklopu emisije volimo da se vraćamo i nekoliko godina ili desetina godina u Rikverc. Enđi, kada ste u pitanju, ni da ti brojem, ali nekih 30 godina unazad, mi smo kopali po internetu i gledali šta je Enđi radio 90. neke godine, pa ako slažeš da to pogledamo, pa ćemo da komentarišemo. Može. Posao je u pitanju da ne bude neko da te preseče posredstvo maga. Ne, ma nema šta mi preseče. Hvala mi. Pošten čovjek. Da. Gledamo snimak. Videli smo manje više informacije, piše godina, piše mesto, ali se sećaš tog perioda? Kako se ne sećam, da. Tad smo napravili i oformili taj orkestar. Boki Milošević nas je okupio, Bane Vasić i ja smo iz iste škole, što se kaže onako, izašli od Dragana Vasovića Vasketa, tako da se znamo ono još ko odavno.
I tad smo počeli da sviramo i to je bila jedna strašna onako ekipa ljudi. Baš smo dosta putovali, mada je te godine počeli su i oni nesrećni ratovi. To je bilo za Jumko, fabrika Jumko u Kosovu polju. Tad sećam se, odlično smo dobili sakoje tad od njih, lepo, kao da nas uniformišu. I to je bila emisija Dolazimo kod vas na RTS-u. Mm-hmm. I jedna sjajna ekipa, onako, baš Boki, s kojim sam svirao 20 godina, Boki Milošević, ja sam od njega mnogo stvari naučio. Bane Vasić, Kema, pokojni bubnjar, Vlada, pokojni gitarista, sad mislim... Upo, svega se sećaš. Kako ne, Čeda, basista, on je sada jedan od vodećih ljudi u Amusu. Tako da, stvarno dobra ekipa i baš smo lepo radili. Tad je počinjala sa nama tek Suzana Jovanović da radi. Bojana, da vidimo kakvo vreme je bilo na snimku koju smo mi pronašli, ima veze sa tobom na internetu. Ali nešto lepo je bilo. Grošnica. Vratno grošnica. Čoveče, 18 godina. 2005. godine. To je godina posle izdavanja albuma 2004. To je za Gold prevare, da. Mm-hmm. Za Gold. Ne, ovo je bilo za Gold produkcija. Da, za Gold produkciju. Odlepila se. Angie je radio aranžman za... Da. To je među prvim pesmama kod mene u tom studiju što je dan danas je rađena ta pesma. Mm-hmm. Inače, i Magu je... I Magu, da. Sreću da ti dam. Sreću da ti dam. Znači, ti si otvarala studiju. Prevare. Da. Angie, ja neću da ti ulazim u džep, ali pošto pevači sve više spominju ova autorska prava i to, boga mi, toliko hitova imaš ti da nakriviš kapu i ovako svaku mjeseca ovako. Ne, ja sam generalno tip koji uopšte se nešto, to materijalno, mene više to, ja stvarno volim muziku i volim taj posao i mi smo tako, ta generacija koja nije vaspitana nešto u tom smislu sad da jurimo. Nismo ni imali prostora. Jer mi kad god smo onako, ja kad sam izašao iz vojske, mislim, krenuli su ti prokleti ratovi, pa bombardovanje 99. pa ovo, pa ono, tako da nismo mi imali tu nekog prostora sad tu da se vrte neke cifre. Ovo, ja sad kad čitam po novinama, mislim, ovo, kad vidim te snimke, ono, lepljenje po 500, ono, znaš, mislim, to je antireklamer, to su tuđe pare, nisu to pare od muzičara. Kako tuđe? Pa evo, oni znaju to najbolje. To, svi idu tu na garancije. Da. I te romske svadbe i ovo i ono. Znači, svako ima tu svoje, da li ima 1000, 1300, njemu mogu da zalepe na čelo ili bilo šta, 300.000 evra. Ali to nisu njegove pare. On sve to uzme na kraju u domaćin, prebroji, isplati tebe, njega, nju, ovo, ono, i sve to ide... Sad smo pričali u hodniku. Pa da, mislim, tako da, mislim, nije tako to... Tako da mediji sve ovo što stavljaju kralj, kraljica, bakšiša, to ništa ma, ne daš. Ma ne, to je smešna priča. 90% tih veselja su fiksirana. 90%. To je te garancije. Da. Vi zakažete vašu, dogovorite vašu cifru, honorar, i vi zapravo kroz veselje odrađujete to. Tako i deo tog bagšiša je ono što ste vi dogovorili. Da. A ostalo? Ništa. Ostalo ide gazdi. Kako se dogovori, mislim, sad bar dobro, ima kod zavisi, nas... Dobro, zavisi od tezge, od svirke. Da, bar ima kod nas sada dosta menadžera koji to sve znaju da odrade. Mm-hmm. Tako da i tu smo baš onako kao, onako, mala zemlja, ali obdarena. A je, dobro. Je li ima mjesta za neke nove, mlade nade što se tiče menadžerisanja? Javljam se onako, simbolično. Aj, tu su teški, mislim, tu. Teško se ulazi u taj krug. Morao da si kvaran za taj posao. Ništa. Aj, nastavit ću da vodim emisiju. Ništa. Vidjet ćemo dok ne nađem nije nešto. Nije ti ni ovdje loše. Pazi, čim si ovako osmeh na licu, sve to dobro. Pa, ajde ne kvarimo. Da. Bađi, kad si ti u pitanju 2000, početak 2000-ih je neki snimak, 2005-a, da pogledamo šta je. Moram da te pronađem, hoću da ti dokažem koliko te ludo volim ja. I da moje srce samo za te zna koliko te ludo volim ja. I zbog tebe duša noću nema sna. Baš sad pričam sa Angie i kažem, znao sam za ovu pesmu, hit je bila, ali možda je problem što ti nisi previše eksponirao, pa možda deo javnosti nije znao ko je baš peva. Pa ja, da budem iskren, i sad kad mi neko traži na veselju, ja je ne pevam, ne znam tekst. Zato što je nikad nisam ni pevao i nisam je ni promovisao, nisam... I čak za ovaj spot su me ubedili i znači jedva jedno mjesec dana svaku noć i onda sam ajde pristao da odradim.
znaš, ajde da imam neki spot, nešto zapisano, jer sad ima par televizija koje neće da puštaju. Ako nemaš spot, neće da te pusti, mislim. Ali sam ja, što tiče tih reklama, spotova i toga, mnogo mirni. Jednostavno nekako sam povučen što tiče toga. Radio, ne radio, meni čini mi se isto dođe. Možda bi mogao da napravim neku veću cenu u suštini i da radim manje. Da radim recimo na veselju dva bloka ili tri sata, četiri, ista para. Ja dođem u podni, izađem ujutru pred zoru i navikao sam tako nekako. Idemo na igru koja se zove Dezinformacija, a objasnit ću vam posle džingla o čemu se radi. Može? Može. Naravno. U ovom delu emisije uvek damo gostima mogućnost da, ako su bile neke baš dezinformacije vezano za vas, da objasnimo o čemu se radi, a u tome će nam pomoći i neke moje informacije ili dezinformacije koje ja imam o vama. Angie, kad budem čitao neke priče o tebi, Bojana i Bađi će pokazivati smajlića ili tužnića ako veruju da to što sam ja rekao je istina. Ukoliko veruju, stave smajlija. Ukoliko ne veruju, stavi tužnić. I onda tako idemo redom. Obojeni, obađuju, pa vidjet ćemo dok stignemo. Uđi 100 eura odmah. Evo, samo podeli ostatku ekipe. Angie, krećemo od tebe. Ti sad ništa ne radiš sa palicom. Na kraju samo objašnjavaš da li je to informacija ili nije. I prva informacija je, da kažemo, skroz light, da vas ne stresiram previše. Angie je završio muzičku školu. Znate ili verujete? Ja sam siguran da je završio. Ja isto. Završio sam. Da, Davorin Jenko, tako da to je to. Pa jer vidiš kako se obuku kao profesor, mislim. Da. To je ipak akademija neka. Ti znaš da je uvek volim da... Stil ga je odao. A druga. Angie u mladosti paralelno bio u vezi sa dve devojke, jednom voditeljkom i jednom pevačicom. Ajde. Angie, smem li, brate? Ajde, ili je kapacitet, jel delo je? Da ne, u mladosti uvek. Ali u mladosti. Ne, čekaj, u mladosti. Mladosti, pre... Mladosti. Ne, ver, pa ne, mislim da nije to. Misliš da nije kapacitet? Mislim da nije, da. Nije sigurno. Bojana, ti veruješ da je njegovo srce dovoljno veliko? Ja verujem da nije. Ja verujem da nije, zato što... Da on to može. Ne može da postigne on to kad je non-stop na svir. Kako će biti? U mladosti nije toliko svirao. Kako nije? Ja sam ženski zakljeta ženskog roda, ne verujem muškarcima. Ja ipak ne, branim mog druga. Angie, ko je malo više bio u pravu? Pa Bađi. Eto. Bađi bio. On je jako... Prvo, nikad ne mešam posao sa... Jeli? Nisam iz te priče ovo. Dobro. Ne, pa ozbilj. Ko je bio u pravu, Bađi? Ja ga poznam mnogo dobro, ne možda toliko, ali stvarno znam da je jedan od retkih harmonikaša što uvek ispoštuje orkestar, pevače, dogovor, ako kaže da to bude tako, mora da bude tako. Ne interesuje ga ni rekla, kazala, a mislim da i povodom ovog pitanja da je sigurno tako. Šalu na stranu, Angie, ja znam dugo, dugo, kad smo počeli još da radimo na... CD-u, prvi CD Bonami, kad je počeo da snima. Pa ima 20... 3-4 godine. Tako, otprilike. Uvijek je bio gospodin, kulturan čovek, uvijek je bio drug i uvijek je bio pozitivan. Uvijek. Hvala puno. Što se tiče tih neke, ja se šalim malo. Naravno, pa dobro. Naravno, uvijek volim da se šalim, ja sam i takvog duha, ne znam ga od... iz tog perioda, kad je bio baš mlad. Kad imao dugu kosu, mislim. Ono što ja znam i od kad se mi znamo, takva je slika. Ma su ovo plaćeni komplimenti ili iz duše? Šta je ovo? Ne, ovo je stvarno, znamo se baš, vidica, rađivali smo i radili smo mnogo puta. A da vidim, da li znate njegovi počeci za koga su vezani, da li je ovo informacija ili ne, prvi projekti su mu bili na albumu Bekija Bekića. Da li je od njega krenuo? Ne znam. Pa nema ne znam. Mislim da da ili mislim da ne? Pa ako si već postavio pitanje, onda da. Kako pametno razmišljenje. Angie? Pa ja moram da kažem, ja sam krenuo... Beki Bekić mi je ukazao jedno veliko poverenje, ono veliko srce se zove pesma. Veselo srce. A pre toga sam ja radio Slaviši Vujiću već... neke pesme, mislim, ono, Ciganka mala prodaje cveće, onda posle ne mogu bez tebe više u nekom gradu, ne znam kom to. A
tad nisu te pesme nešto baš i zaživele, ali sa Bekijem Bekićem sam isto sarađivao. Mi smo radili u restoranu Kum tad. I onda je on, kad je krenuo samostalno da pravi pesme, onda je on meni ukazao poverenje da radimo aranžmane. Tako da ovo možda bude da isto. Pa, da. Sad za Bojanu. NGT i Bađi radite s tim palicama. Bojana je otišla iz grupe Bona Mi zbog neravnomerne raspodale novca u bendu. Mislite li znate da nije tačno? A Bukica, slagam. Ja znam 100% zato što sam... Eto, mislim, radio. Pa radio sam sve i znam da su tu, evo, ako mogu da samo u kratkim crtama, ako se slažeš. Naravno. Dragan Brzić je naš zajednički prijatelj, on je inače bio šef orkestra Bon Ami. Mm-hmm. I on ima australijski pasoš. I onda je on tako s vremena na vreme odlazio u Australiju i naravno da nije, pošto je morao da to produžava papire i sad su mu, hvala Bogu, dobili cela porodica u Australiji. I onda je on morao s vremena na vreme da napušta zemlju zbog papira, da bi te papire sačuvao. I onda, naravno, kad on ode u Australiju, ne može da ode na 10 dana pa da se vrati. Tako da, to su po meni razlozi, mislim, koji su realni i pravi bili za recimo, ta grupa i dan danas postoje, ali u Australiji. Zovu ga Brzić Bon Ami. Tako da on i gore lepo radi, mislim, ona otpeva na online onako neku pesmu. Uplata je na račun. Čekamo reakciju. Šalim ovaj, se. Ne, ne, što sam htjela, dobro, to je ono što sam ja na početku emisije rekla, da je došlo do tog nekog prezasićenja. Rada, non-stop, putovanja, no, 2 mjeseca smo tamo, 3 mjeseca smo tamo, nikad nisam kući, nikad. I onda, ovaj, zato sam se ja i povukla, ja sam izašla ovaj, zbog toga. Sam se povukla, ovaj, izašla sam iz grupe i onda sam radila svirke, tezge, tezgarila sam isključivo i bila sam kući, to bi mi odgovaralo. Eto, to je ovaj neki razlog da kažem. I ovom prilikom pozdravim porodicu Brzić u Australiji. Pozdravljamo ih i ako imaju neku vezu za australijski pasoš, javljam se, hvala. Bojana je karijeru započela kao rock pevačica. Informacija ili dezinformacija? Bojane, ne odaj ništa. Po meni može da bude ta velika istina. Nisam siguran, ne znam. Pa ako nisi siguran, znači kažeš da nije. Jer toliko dobro peva i zabavnjake da mislim, to je sasvim logično. Može da bude, a? Može da bude, ali to nisam, eto, ja lično mislim, evo, može. A Bađi kaže da to ne može da bude. Pa ja ne verujem, ali nešto sam i načuo da je ona bila pre zabavnjak. Sad vraćam film i evo ja ću da dodam ovako. Smeli će ipak da stavimo. Jer vraćam film da je ona pevala ranije i tu zabavnu muziku. Aha. Pa je zbog para, naravno, više imao narodnjacima, prešao narodnjaki. Bojana, šta je istina? Nisam počela sa zabavnjacima. Ovaj, baš zabavnjacima, ali ovaj, dok sam radila sa grupom, mi smo obavezno morali da imamo blok zabavnih pesama, pa su bili narodnjaci. Obično se kretalo, tad smo radili po hotelima ovaj, u period 92. godina, mesečne svirke po hotelima, po 2 mjeseca, na primjer. U Jagodini smo, pa smo u Milanovcu, pa u Kragujevcu, svuda smo išli. Tako, to je bilo preko estrade rad. I tada je obavezan blok, znači morao da bude ili na kraju svirke, da budu zabavnjaci, ili na početku, dok ljudi ono... Još... A meni ideologično je na početku. Pa dobro, mi smo kombinovali i na početku i na kraju, a u sredini su bile... Ovaj, bili su narodnjaci malo brže, pesme, atmosfera malo življa i onda na kraju idu zabavnjaci. Tako da sam morala da znam. Da pevala sam. Imala sam ozbiljan repertoar. Da zabavnjaci da izbacite goste da ona isto zaštiti. I treća info ili dezinformacija, ćerka Ljubice je krenula njenim stopama. Ja ne znam, nisam upoznat, ne znam šta da kažem. Angie kaže nije, Bađi kaže da nije. Mislite da sam slagao malo sam, jel da? Ja nemam uopšte predstavu za tu informaciju. Ja kažem... Da... Nisam, evo, to je za mene novitet. Nismo nikad... Krenula je i krenula je i uradila je 3 pesme. Bravo. Na četvrtu sad počinje da radi. I inače sam i... Jandži, uključit ćemo gospodina Angie-a. Može, sa velikim zadovoljstvom. Stvarno nisam znao taj podatak. Tako da je Ljubica počela da radi. Mislim, počela je pre godinu i po dana otprilike da radi.
23 godine ima. Tako da Ljubica moja jeste pevačica, počela je da se bavi time. Pa poželimo joj puno uspeha, eto, sve što možemo kao kolege tvoje da pomognemo, tu smo. Ljubi je majka. Bravo. Bađi, sad o tebi su priče, a da vidimo kolegi i prijatelji da li te poznaju ili ne. Sada vidimo. Počeo je da peva na svadbama u 7. razredu osnovne škole. Znate ili vam deluje kao da jesu? Pa deluje mi kao da jesu. Počeo u 1. razredu. Mnogo sam naučio. Od malena se peva ovako. Je li informacija tačna? Jeste, imao sam 15-16 godina, ne znam, to je bilo 7. i 8. razred, tako je, da. Još u školi od 5. razreda su me zvali pevač. Ja mislim da mi niko ime nije znao. I dan danas slabo ko zna. Sećam se jedne emisije na Grandu kad je Suzana rekla, ono, njena, vi ne znate kako se on zove, ja samo ja znam njegovo pravo ime Stanko. Ja rečem, pa nije ni Stanko, ja sam Staniš. I ona, molim sad na ovako. Sedao sam u klupi i sad, ono, profesor, recimo, fizike, pevač, ajmo. Ja ustanem, ne znam ništa, mi će, ajde, otpevaj mi nešto, ja Crven Festić, mamo, dvojka. O, lepo. To je krenulo tako, a posle 8. razreda sam, ne znam koliko mogu da otkrivam, da nemaš baš ta pitanja u vezi škole i tako dalje. Nema više škole. Muzička škola, u Prištini, Stevan Mokranjac, ja i direktor škole smo radili svadbe, 8. razred, srednja prva. Dođemo u nedelju svadba, a to su bile ona veselja šatorska i ono prljav sav. I mi dođemo u školu ujutru i on kaže, Nedeljković je sa mnom, idemo kući, jesmo došli ujutru, puni džepova para, a ja ovako što koliko izvadim, kao sad, recimo, eto, 15-20 hiljada, drugarima iz škole, popite nešto, rekao, pojedite. Oni si ovako gledaju, znaš. To je bilo sjajno, sjajno vreme, tako da sam vrlo rano počeo. Dinara dao. Sećaš li se čuvenih kabala, onih mikrofona kabala? Pa kad odemo kući, kao zebre smo. Da, da, od prašine od svega što ide po vama. Bađev lik se pojavljuje u seriji Jet Set. Da. Angie kaže ne. Da, da, da. Nisam pogledao. Da, znate. To je mi poznata informacija. To je mi poznata. Okupaj ga, Bađi. Jer ti bilo zanimljivo to kad se pojavili, se malo ljutio. Znaš o nešto, meni to bilo neki crtani film, ne znam šta je Jet Set, ne znam uopšte šta je crtani. I sad kažu, ej bre, šta je ovo neki film? Kao je, ne mogu da nađem na internetu, tad je bilo, koja je to godina bilo, ne mogu setiti. 2002. treća. Nešto, da. Ne znam, tad je krenulo sve to nešto. I našao sam taj klip gde sam ja sluga... Saša Matić. Saša Matić, da. Saša Matić, ja njegov sluga. Meni stavili grbu, ja otvaram vrata. Bobane, ti si Bobane, zatvaram vrata. I viče, okupaj ga smrdi, ja u veš mašinu, ona viče, Bađi. Tako je. A što si to tako doživeo kad se pojavio? Ti je bilo smešno ili bilo malo... Pa ne, to je meni sve jedna vrste humora, da kažem, igre i tako to. Bađi je supruzi za 30 godina braka poklonio Rolex sat. To neki onako. Mislite, znate ili prepisujete jedno drugo? Ne prepisujem, nego pretpostavljam, to liči na njega, mislim. Domaćin čovjek. Da. Je li tako, domaćine? Da, ali nikad ženi ništa nisam kupio, stvarno nikad. Ja to nekako, ne zbog para, već jednostavno ono, hoće sebi kupiti šta hoće. Ajde, i te za 30 godine braka nešto mi proradilo, neka je, kažem, ajde, zaslužila je za 200 godine i odem i kupim joj sat, ni manje ni više, neki Rolex s nekim dijamantima, briljantima. Opa! Što je đavo i po, ali eto, zdravo da ga nosi. To je od muža, pa zdravlje za 50 godina nešto. Je li ga i dalje čuva nosi? Jeste, jeste, jeste. To je porodično vrednost, to će da... Ja ću isto imam... Da ne kažem sa šta, ali ostavit ćemo deci, unučićima. Imamo, hvala Bogu, dosta. Šta je ovo? Oh my god! O, Mijelica se razgolitio. Vredelo je čekati. Seg, seg, dadule, dadumla, dadume. Seg, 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 dadume. Dadumla, dadumle. Seg, seg, dadumle. Dadumla, dadumle. E, ako se slažete, ja bih sad volao da mi još malo da ta harmonika ne sedi tu sama, da je malo aktiviramo, jel može? Naravno, kako ne. Da se pripremi. Pa da. Nešto što vama leži na duši, ja verujem da će to biti baš onako
za našu dušu, za svih nas. Jel može? Pa eto, može H-dur, onaj jedan. Prođi samo. Da. Može. Ja. Prođi sa mnom ispod duge, naći ćemo sreću mi. Noći hladne, noći duge, zauvek će nestati. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Može nam niko više sreću uzeti. Prođe sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću. Bakice. Bravo. Bravo. Fenomenalno. Thank you. Kako to divno Bađi zvuči. Kao onaj američki pevačice, onaj u džezu nešto, znaš. Da. Bađi, čime ćemo da odgovorimo sad na ovu pesmu? Jel imamo neki adekvatan imamo, ovu emociju? Ja ću recimo, ja, može Cveta, može Golubica. Jo, može, Cveta, može Cveta. Cveta, ajmo, Cveta, što bi rekli može. Domaćica. U, može Cveta. Porta beše cveto za...
zatvorena, a dečica polegala. Bravo. Ovu pesmu mnogo volim, iako me ništa ne gađa, ali prosto lepa muzika, lepa emocija. Kvalitetna pesma, odlična je pesma. Ja ih obožavam. Sada imam jedno malo iznenađenje za vas. Pitanja koje vam ne postavljaju ni novinari, niko, nego vam postavljaju neke druge javne ličnosti, pa ćemo kratko da vidimo šta njih interesuje kad ste vi u pitanju. Bađi, krećemo od tebe i onda slušamo pitanje da vidimo ko pita i šta kaže. Interesuje me zašto ga nema u medijima. Da li je to nešto do njega, da li je manjak, recimo, ambicija, ili je nešto drugo u pitanju? Pitanje koje sam ja na neki način postavio na početku emisije, Saška. Da, pozdrav za Sašku Kara, naša koleginica. Ja opet da kažem, vrlo kratak će biti. Jednostavno, malo polako se povlačim što se tiče same te strade. A nije mi ni ranije bilo iz tih nekih razloga što ONG kaže da sam nešto non stop na putu. Malo sam i ja sam lenj, jednostavno nema ni potrebe da se pojavljujem. Ovako na ovaj način čuvam brak, čuvam porodicu. Ako sam više u javnosti, onda tu nešto neće štimati kako treba. Znaju to o čemu ja pričam. Opa. Tu može i brak da puca i da bi bio velika zvezda. Moraš da se odrekneš mnogih stvari, pa možda i porodice, eto, što meni to jednostavno ne treba u životu. Angie, sledeći si ti, pitanje je za tebe. Veliki pozdrav za Angie-a, pošto je od ćela muškaraca, ja sam slaba na ćelave muškarce, zato što oni moraju da budu prekarizmatični da bi se dopali nekoj ženi. Fatalni su po mene. Jedno fatalno pitanje za njega. S kojom pevačicom je uzeo najveći bakšiš? Evo, pozdrav za Jovanu Jeremić. Pa ne znam iskreno da budem ovako, ne mogu baš da se... Hvala za kompliment pre svega za ovo, da smo harizmatični, pošto smo ćelavi. Pa ne znam iskreno da budem... To je bilo, pa možda tamo 2004-2005. Bila je baš jedna svirka u Berlinu. Ali tad nije bila ona varijanta, nego bila je pogodba, pa plus bakšiš za... To još nije tad počelo. Baš je bila Zorica Brunslik, bio Darko Filipović, prva ona garnitura Zvezdi Granda. I tu je baš bila... U stvari ne, oprostite, sa Mirom Škorić i sa Darobom Barom na Kipru smo prošli najbolje. Da, to je bilo 96. godina, znam da nam nije bilo dobro uopšte. Znaš, tako da jeste... Mira Škorić i Dara Bubamara. Čak ima tu s Mirom Škorić jedna lepa anegdota što Žika i Jakšić i ja volimo da prepričavamo. Pričao sam im baš tako da... A je li za kamer ili nije? Pa mislim, nije sada. Mislim, drugom priliku ćemo da ne istrošimo sve. Nije ništa strašno, nego drugom prilikom ćemo. Mislim, ono tako da... Volo bi kad je Mira tu pa da ispričamo zajedno. Dobro. Bojana, slušamo pitanje za tebe. Pitao bi Bojanu od silnih tezgi, vidim da ne može da uspije da snimi tu novu pjesmu koju jedva čekam. Pa evo pitanje, kad će ta nova pjesma? To svi manje više pitaju. Bojana, kad će pjesma? Evo ovako stoje stvar. Ali pazi, sa što kažeš, moraš da obećaš. Ne, mislim, ja pjesme imam, već su spremne, ali kažem, ja sam podredila sve, bila tom lečenju. Tako da nisam imala ni te snage, ni volje, nešto posebno da idem u promociju, jer sam primala ozbiljne hemoterapije, izračenje. Ja sam svaki dan išla od kuće, od Paraćina do Kragujevca i nazad, bukvalno svaki dan. Tako da imala sam i ozbiljne opekotine posle tog zračenja i spavala sam kao Superman, bukvalno. Tako da sad je to sve prošlo i sada ćemo da krenemo, ali sad su svi na odmor idu. Tako da od septembra meseca će biti... Jednu sam pesmu izbacila, ali ove druge će sačekati se. Da, ali ti si istovremeno išla na terapiju i pevala. Da, ja sam primala hemoterapiju i išla sam na svirke. A neko ko je uvek bio iskren u emisiji, jeste naša draga Milica Opasnica. Znate da je svake nedelje imala...
svoj segment i svoju rubriku u sklopu emisije Divan Show. Tako će biti i danas, ali ne ovde na kanabetu, nego se selim u drugi deo studija. Ćao. Kako si? Stani, stani, trepavica. Ne trepavica, nego suza. Ne, trepavica. Mici? Da. Kako si mi? Fantastično, tužno i sve. Isto. I divno, ali tužno. Tužno. E, ali si mi divno, stvarno kad kažeš divno. Stvarno. Vidimo, o, Milica se razgolitila. Vredelo je čekati. Da, vredelo je. Šta je? Vidite i ovo i ovo, promaja. Da, pločice. Promaja. Pločice. A, pločice. Pločice. Samo ovde ovako u kadru da se vide sve te pločice. Naravno, naravno. Tu, sezona iza nas. Tako je, sezona iza nas. Bila je fantastična, bila je predivna, prelepa. I nekako sam baš ponosna na sve nas kao tim. I jako sam srećna što sam ja u stvari bila deo ovog divnog tima. I hvala. Šta ti je bilo za sve ovo vreme najteže? Je li bilo što najteže? Teme, možda neke gosti, neka emisija. Zapravo ne. Ja sam se ono kao plašila, možda ako ne znam nekog gosta, pa će mi biti problem kako ja sada tu temu da otvorim. Možda on ne želi da se priča o tome. Međutim, baš su birao si fantastične goste. Nisam imala problem, nisam. Još kad čuju, mada, uvek ih je onako čačnulo kada čuju Milica Opasnica. Kao šta će sada radi? Šta će sada i posle budu strava i zanimljivi i duhoviti i opuste se. Tako da mislim da smo bili super domaćini u tom segmentu. Da, pa sećaš se da je god stržan pitalo što si Opasnica. A ono vide jedno lepo čeljade, sređeno, našminkano, očešljano. Kad ono, kad progovori... Opasno. Jel slažeš da mi sada napravimo jednu kratku retrospektivu svega onog što smo ti ja radili, kako smo se družili, kako su izgledali naši fenomenalni razgovori, pa ćemo da prokomentarišemo. Može? Da, jedno čekam. Ajde! Mona je naša koleginica Espresso Portal, u narodu poznata kao Milica Opasnica, a zove se Milica Stanimirović i ja je pozivam i kažem u pomoć! Nešto sam pročitao i jako me iznenadilo, šokirao, neko njuškanje u pitanju. Daleko bilo za malo da se nađemo prozvani Milice, ne, ne? Malo pre su mi rekli da rating skače kad se ja pojavim. A, pa dobro je rekao. Kao da ste se dogovarali? Nije bio svaki bokat. Nije. Ali nije interes samo novac, da se razumemo. Mene zanima kakav ti primjer daješ deci. Brendirana torbica, ne. Naprimjer, nesiguran sam u sebe i sada ću ja da sumnjam u tebe. Nica razvratnica. E, hvala ti puno. Slušaj, za narednu kolumnu zovi neke iz crkve. Ona previše i psuje. I ima neke psovke koje ja u životu nisam čula. Pa, za takav dekolte mogu do sutra da napravim. Potrudila sam se zbog tebe. Zašto je ona opasnica? 27 sad imam. Comi, mislim da smo rešili neke dileme. Pre sam ja pošla da kažem jedno ime, meni odmah zabrani, ne moje ime. Jel tako? Još malo to ishvali da bude džabe ova emisija, pa vidjet ću. Kako smo krenuli optimistično, ne znam da li uopšte da je počinjemo ovu temu. Sljedeći put malo jasnije pitanje da bude, ne ispadnem glup u moje emisije. Zato meni ja plaćam. Ajde. Kako će budu ljubomorni ovi sa italijanske RAI televizije? Mico, mi moramo do sada da se rastanemo. Sama si ušla, sama izađi, danas nisam džentlmena, može? Ja ću ti pomogu, džentlmena Ivana. Pa nije znao, ona je svaki dan. Ajde, ajde, dođi. Vidiš, vidiš. Ajde, dođi da te eliminišem. Uči, gledaj i uči. Divno. A baš je bilo divnih i momenata i situacije i svega. Ja, peckali smo se. Pa jesmo. Jesmo se, sad kad vidimo oko sažemo. Ama neki zli jezici reći da smo mi stvarno peckamo. A to je sve showbiz. Showbiz. Ja sam urednica showbiza, ti radiš emisije sa showbiz ljudima i zabava. Znači, mora. Nešto mi se fliraju piti da li će početi u novoj sezoni da ti plaće. Mislim da to ne treba. Moraš. Ma ne trebaš. Moraš. Ja volim, ali moraš. Znam, ja znam da ti... Znaš su pitali, više puta su gosti pitali. Koliko plaćaš, koliko plaćaš. Ma oni to bez veze pitaju, baš nije. Nije, ja sam ih potplatila. Mici, obećavam, sljedeća sezona imaš platu, ali ne ide tebi, nego ide sve u humanitarne svrhe. Može? Jej! Reci na TV-u da ne može. Jel može? Kako da kažem da ne može? Se oduševila? Ja ako mogu da primim tu pomoć, tu sam. Ne može. Ne može! Sad da se javim, ja ću. Ali, ajde. Fioka broj 1, daj ti vidiš, smeškala si tamo iza zavijes uvek kada stavljam goste na slatke muke, kažeš ki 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 ki, šta će sad da im uradi? Stvarno imam ja.
Pa ne znam da li je poklon, da li je iznenađenje, razočarenje, ali nema veze, tvoje, šta god primi se zadovoljstvo. Pa ajde, koja fioka, kako broj si rekao? Jedan. To je ova prva. Ova. Čekaj, ne smem da gledam, je tako? Smeš, što ne smeš? Ju, ima nešto više, šta je ovo? Ivane. Aha. A Ivane, ja znam šta je tvoj omiljeni slatkiš. A da. Sad će biti moj. Da, mi znamo da ti voliš jaja kad su kinder. Da. I, ali nemoj da ga pojedeš. Neću, čuvat ću. Do kraja života. Neću. dok ne izađem iz studija. To. Izvini da ti zatvorim samo kutiju. Da ostane dekoracija i da. Sve to tako. Da, hvala ti. Hvala ti puno na druženju. Hvala tebi. I ja da čekam novu sezonu. I? Hoćeš me zvati? Hoću. Dragi gosti, kakvi ste kada su numerologija, astrologija u pitanju? Volite da se posavetujete sa nekim, da li je pogodan period, da li nije, šta kaže horoskop? Buki se, šta ti kažeš? Po principu, volim. Ja volim da se posavetujem i oko nekih stvari koje su meni bitne u životu. Da. Oko nekih poteza koji su mi bitni u životu. Volim uvek da se posavetujem. Pa, da li to bilo tačno ili ne, ipak neka doza, kad se donosi krajnja ta odluka, postoje neka doza ravnoteže i opreznosti. U svakom slučaju. Mi imamo za sve vas tu neko astronumero prognozu. Bađi, krećemo od tebe da čujemo šta je u pitanju, pa ćemo onda da čujemo i... Može. Koliko ti se sviđa? Ako ti se ne bude svidalo, ti reci da ne veruješ i onda to je to. Može? Ja inače ne verujem u sve tebe. Nemoj, čekaj, možda je lepo. Inače ne verujem. Odmah da ti kažem. Stanko Nedeljković, bađi moj dobri, rodni kod 319, a lični broj četvorka. Dosta zatvoren, sve što je intimno, što je intimno, mislim, ne mislim samo na emocije, znači sve što se tiče njegove privatnosti, on to drži jako skriveno i za, što se kaže, samo porodičan krug ili za krug najbližih ljudi. Vidi, bađi, još uvijek si u teškim energijama, čega da se pripaziš, laži i to od strane dece. Nešto te lažu za nekakve vesti, možda za ocene, možda za neki papir, za nešto, neke laži postoje, iščačkaj o čemu se radi. Drage, neko ti je jako, jako bolestan, prilično teška situacija oko tebe. Sa ženicom ćeš nešto da sređuješ po pitanju neke nekretnine, kuće. To su ovako lepi momenti kroz kuću i kroz samu familiju. Sljedećeg meseca čuvaj se žene koja ti je neprijatelj, kroz sam, bliska ti je, znači porodici, nije ti ono najbliži krug, braća se stara ili te taka, ali je vrlo bliska, čuvaj je se, jer ti je stalni neprijatelj, stalno ti pravi neke smicalice, laži, podmetačine i tako dalje, a može malo i da te pokrade, čuvaj se krađe, znači od strane žena u ovih dva meseca, računa da platiš sve račune, kazne, nešto ako trebaš, neke poreze i tako dalje, jer može da ti se pojavi problem po pravnoj osnovi. Onda ćeš u septembru malo da se pripaziš zdravstveno, znači ja znam da tad najviše ima posla i tezgi i tako dalje, ali ćeš morati malo i da odmaraš, jer ti stoji malo padanje na krevet, ono što se kaže, bolovi u predelu stomaka. Vodi računa šta radiš sa novcima. Vodi generalno sad, od danas pa u naredno 4 meseca, vode računa o svojim saradnicima, kako deliti bakšiš i tako dalje. Postoji šansa da budeš jako, jako oštećen i pokraden. I ajmo lepe stvari. Od oktobra, znači zadnja nedelja septembra i sam oktobar, tebi donosi daleki put, zemlja koja je okružena sa mnogo vode, mnogo para preko nekog starijeg uticajnog i dobrog čoveka, tu ćeš zaraditi lepe parice, izvući i pokriti neke financijske troškove, gubitke koje su ti se već sad negde malo nagomilale i u kojima ćeš biti malo tu problemčići ova naredna 4 meseca. Znači, kreću poslovi, kreću parice, tek ćeš ti imati posliće. Čuvaj ti zdravlje, duša moja, u ovim narednim mesecima i čuvaj se psihički. Ne daj da te ništa slomi iz nervira. Srećno. Pa u suštini, pozdrav za Vesna Rivas, naša drugarica. To je, u suštini sve je pogodila. A malo pre on kaže, ne verujem ja ništa. Pa ne verujem, ne znam otkud zna žena moj porodični život i...
Pa znaš, žena da gleda. A ne, Vesna mene vrlo dobro poznaje. Mi smo prijatelji 30 godina. Stvarno smo ovaj... I poznaje i mene i moju porodicu, pa možda zato zna i zna da ja kupim nekretnine i zna da zdravstveno sam malo loš. I sada možda ljudi rade to i znaju, ali ja u suštini ne želim da verujem u sve te priče da neko je. Mogu ja da znam NG-eve sad kući i obavezi, kupit će novi auto, verovatno ove godine i... Pogodila ti ovo za bakšiš, obrati pažnju na kole. Za bakšiš je pogodila, da. E, a kako je mogla to da zna? Vidiš? Da li da kažem ko je krao bakšiš? Neću. Pa kaži, ajde, treba mi ekskluzivu. Neću, velika je zvezda, ne ide. Uuu, to bi treba kaži. A... Muško ili žensko? Muško. Muško. Ali ne, vidi, nije meni ni u džepu, ni iz džepa ovaj, oštetio je gazdu. Je li rodom iz zapadne Srbije? Pošto smo bili fiksirani. Ali tamo blizu granice sa Bosnom, rodni kraj? Pa tu je negde. Tu je negde. Ne, šalim se ovaj, ali ima toga koliko hoćeš, mislim. Ja sam par puta i video i sve, ali niti obraćam pažnju, niti mi interese ta priča, niti ćeš biti bogati ni za 10.000 eura, ni za 150.000 eura, mislim, ali je ružna slika. Kako ko? Da ja i ona, eto, recimo, posle tvoje emisije idemo na jedno veselje, radimo opet zajedno večeras. I sad ja treba od nje da sakri milijona od mene ili NG od nas. Pa mi smo nekad, ja se sjećam, ja i moj orkestar, radimo 4 dana, 4 veselja. Uzmemo paru u kesu u gepek i niko to nije ni brojao. Niko nije ni posumnjao da će neko uzeti te pare. Zatvorimo gepek, druga, treća, posle 5 dana i daj bre da podelimo one pare. Mm-hmm. Znači, otvorimo sve kese, skupimo i podelimo ono drugarski, mislim. Danas je vreme... Zdravi odnos bio. Stvarno je bilo tako. Danas ima svašta. Danas čak što više dođeš i sad naplatiš kod menadžera... Kralo pre. I on kaže, ne, nismo toliko dogovorili. Jeli, drugačije se kralo pre. Drugačije se kralo, bro. Kako kaže, nismo dogovorili toliko? Pa evo ti, kažem, ovaj, poruka tvoja. A, da. Znači, proba na svaki način da te uzme, da... Ali, što kaže Vesna, čuvaj se, ne daj se, eto tako. Enđi, da vidimo, kada si ti u pitanju, šta kažu zvezde i broje? Da vidimo. Enđi Mavrić, veliki pozdrav, 199 rodni kod, a keci. Sebi je rat i vrat, sebi je početak, sredina i kraj. Enđi, a sve ovo što radiš sada, nastavi da radiš, jesu otežanja, jeste u nekim okvirima, pa se pitaš, a kad će proći? Ajde da ti ja kažem, proći će godina devetke i godina kece je tvoje. Znači, sada pravi te planove i radi na izradi svega toga što ti je novo u životu, čak i što radiš u privatnom životu i što radiš u poslovnom životu, jer godina devetke je završetak karmičkih promjena, završetak i tvojih raščišćavanja, razumeš? Znači, ako misliš da ćeš da okreneš drugi list ove godine, ne, nećeš, nego ćeš ga okrenuti definitivno i pusti. Neka karma radi i sudbina svoje. U godini devetke, to je 2025. Obzirom da si kec, to je sudbinska godina, neopterećena karmom je 2026. Šta u prevodu znači? Odradit ćeš nešto dobro, novo, spektakularno, nešto ćeš novi stilski promeniti u načinu rada, komponovanja, u svakom slučaju ti si umetnik. I to što je novo i što ćeš tek zidati, pravo i konačnu ideju ćeš dobiti i nešto verifikovati 2025. i 2026. sa tobom i sa tvojim stilom, onako kao što si imao u najvećem onom usponu, to će ti se dešavati u 2026. Znači, puno toga što trebaš još sada da završiš od papira koje nikako da završiš, moj ti je savjet, koristi gužvu, ako ne sad u ovom mesecu, odloži, bit će ti dobre energije u septembru i u oktobru. Sve što imaš od nasleđa, nisi završio od papira, sve što trebaš da rešavaš po pitanju nekakvog zemljišta, ali u principu ti je papiri, dokumentacije. Završao je, sad je to dobar period, septembar, oktobar, i pripremaj se po prikupi za ovo što sređuješ i zvanično sa, kada je porodica u pitanju, kada je brak u pitanju, kada je neki veći kapital u pitanju, odloži ti to sve za jesen, a konačno i gde ćeš zaista živeti, to ćeš rešavati 2025. Srećno. Hvala, pozdrav za Vesnu. Vi stvarno me prijatno iznenadila, mislim, pošto evo, malo pre smo pričali, mislim, nije bitno o čemu se radi, ali ima tu neki posao što sam ja i baš kao da je pročitala priču. Mislim, baš tako ide sve i hvala još jedan put ovako, mislim, stvarno je
nije sad ovo neko da ja nešto pričam. Ja bih rekao da kaže, nemam nikakav... Znam da bih rekao. Nego stvarno bih me radila prijatno. Mislim, nismo imali prilike nas dvoje ni da se upoznamo, da budem iskren. Ali je stvarno, evo, pozdraviš jedan put, svaka je čast. Zna znanje, Vesna. Pa, odlično je. Baš me iznenadila. Znači, što se tiče firme, 2026. dobiješ ugovore. Pa, 25-26. Znači, ugovor dobiješ. Ne. To, pa pratit ćemo, vidjet ćemo. Bože moj, tu je, radimo, ne išta, samo uživamo. Bojena, da čujemo i šta je tebi rekao. Ajde se pripremi. Bojena Barečarević je rodni kod 473 apetica. U startu se vidi kod umetnika. Znači, radi, bavi se time, Bog je dao tih tri anđela sa kojima peva iz grla. I pevaće, naravno. Najteža etapa u njenom životu je prošla. I ta borba i sa karcinomom i tako dalje, evo gledam kroz sudbinske karte, to je maco prošlo i ako bude nekih inputa ili nekih problemčića do kraja meseca, ono u smislu da i bude nekog ili probadanja ili pojava na tom mestu da je najviše bolelo ili svrbilo, što se kaže, ne, lažna uzbuna, sve najgore i najcrnje je iza tebe. E sad, ova ljubavna karta je malo otežanje, znam da imaš problema kada su emocije u pitanju i u tom, to, cela ta ljubavna tvoja i emotivna priča će morati da sačeka jedno drugo vreme. Ove, tačnije tamo da uđemo u sledeću godinu, da tvoja sedmica bude energijski u energijama osmice poslovnim, a sada radimo i gradimo posao, karijera, to je nešto što ti se tek posebno i posebno lepo otvara. Tako da guraj to, sređuj kućicu, za tri meseca ćeš imati prilike da nešto krupno odradiš po pitanju neke nekretnine, da li je to kuća, stan i tako, to radi, to guraj, a sama ljubav i emocije će se srediti za par meseci. Sreća. Wow. Aha. Sve pogodila je. Ona mene špionira. Ona sve nas špionira. Da li je moguće, mislim, stvarno. Tačno je ovo što kaže da imam tih problema sa tim mestom gde sam imala te operacije i to. I skoro mi se pojavilo nešto, ja digla uzburu, znači opet, zar je moguće da ponovo posle svega ovog zračenja i zovem hirurga. On kaže, ma ne, kaže, to ne bi trebalo, znaš, kao ovaj, da bude, mislim, ponovo. Ista stvar, nego kaže uzmi ti antibiotike, neke mi je dao i to. I to se povuklo stvarno sve, ok, saniralo se. Kuću radim, počela sam. Počeli smo, evo, baš danas su majstori počeli da rade. Ovaj, planiram još neke stvari da radim oko toga, oko stana. Mislim, stvarno, svaka čast. Aha. Veliki pozdrav za moju Vesnu. Inače, ja i ona smo se i upoznale i družile smo se jedno vreme. Nismo se videli dugo. To ne znači da ona ne zna šta ima novo kod tebe. Tako je, ali stvarno se nismo videli. Nismo se videli jedno 10 godina bez pretjerivanja. I ovim putem je ljubim puno. Ćao, veki. U sklopu emisije imamo i rubriku Mašin izazov. Znate da moja draga koleginica iz nedelju u nedelju je razne javne ličnosti stavljala na slatki i možda ne toliko baš slatki izazove. Međutim, pošto je poslednja emisija u ovoj sezoni, ajde ja nju da uvedem. Prvi put imat ćete prilike da vidite glavom i bradom, a onda da vidite i koga je ona stavila i na kakav izazov. Maša Kostić danas sa nama. Jo, gospođo. Dobar dan. Dobar dan. Bolje te našo, ćemo onda da sednemo. Ja mislim da. Ne, čekaj, da vide gledaoci ovu lepotu što imamo u studiju. Sve kamere neka snimaju. E pa, dobar dan svima. Ja sam Maša, Mašin izazov, tako da gledali ste me u svim drugim izdanjima, osim ovim lepim. Ali pošto sam došla u Divan Show, ja mislim da je prosto morala sam se spremiti za ovakvu priliku. Jedna ozbiljna gospođa. Ozbiljna gospođa. Ajdemo mi u dnevnu sobu. E, Ivane, ovdje ti je sjajno. Kao znam. Zdravo, ja sam Maša, dobar dan, drago mi je. Maša. Maša. Izvoli, mesto. Hvala lepo. Maša je tako iz nedelju u nedelju da vas upoznam. Ako niste imali prilike da gledate, tako nađe neko poznat i kaže, ajde idemo kao da radimo neku izjavu intervju. I onda odrade oni tu izjavu intervju. Ali mu tamo što je bilo? Bile neke zmije, svašta nešto su radili. Ja, bilo je svega. Baš je bila poenta da javne ličnosti izađu iz tih okvira, kako smo inače navikli da ih gledamo, da li su glumci, pevači ili bilo što drugo. Imali smo jednu priliku da je bio dogovor da idemo na kafu, ali ako se uzme u obzir da je bio i 1. april baš tada, taj kafa se završila zapravo u Zoološkom vrtu sa zmijama oko vrata. Tako da bilo je i takvih izazova i kartinga i moram da vam kažem da za zmije mi je bilo najteže da nađem osobu koja će zapravo da dođe.
jer ljudi prosto eto, imaju naravno normalno i neke strahove, ali sve u svemu, sva što smo prošli i ispalo je na kraju dobro, ali ovaj izazov, pošto znam koji je danas u pitanju, će biti vrlo specifičan, mislim će se vama jako dopasti. Da. Šta ti, ajde sad da ukratko sumiramo sve ovo što radili smo koliko, 3 mjeseca, da. Šta ti bilo najteže, tebi lično? Meni lično, pa možda bih rekla da je čak bio karting najteži, zato što sam baš nedavno položila za vožnju, ali to je sve školski učeno kako treba i šta Aha. treba, a karting je poenta koji će biti, mislim, brži, ali opet i držati tu neku, prosto znati kako se taj auto vozi, što je bolid zapravo, jer je to potpuno drugačiji način i pristup. Međutim, to je bilo sa Ljiljanom Stanišić, ona me je žena pretekla od na samom startu, ali meni je bilo uopšte izazov što vozim to kao čak i bez bilo kakvog takmičenja, jer taj volan je stvarno težak da se okreće bez svih tih stvari koje ima običan auto, tako da je to za mene bilo lično baš izazovno. Baš tako da se negde ne prevrnem. Dobro. Tako da je. A šta je bilo najlepše? Je li ovo što ćemo sad gledati možda? Sa zmijama. To sa zmijama po životu ne bi mogao, ne znam, po cenu čega. Pazi, ima jedan koji je bio jako emotivan, to je bilo sa Anom Kokić. Jer taj način kako su ljudi koji su je prepoznali reagovali, pogotovo jedna devojčica koja je na kraju i zaplakala, kada je, pošto se Ana Kokić prerušila, drugačije izgledala i prilazila ljudima na ulici da je pita kao šta oni misle o Ani Kokić i na kraju su je tek neki prepoznali. Ona je radila anketu. Pa anketu, kao novinar. Bila je ulozi novinara, da kažem. I stvarno reakcije te dece, pre svega kad su shvatili da je to ona, baš je bilo jako emotivno. Ali ovaj i danas, kažem ti, jedva čekam da vidimo kako je sve to na kraju ispalo, ali bilo je jako izazovno i za mene, a boga mi i za tebe. Ne znam zašto za mene. A, možda. Ajde gledamo prilog pa komentarišemo, molimo mi ovdje muzičke stručnjake pa da vidimo što oni kažu. Pa, ima li nade da osoba iz priloga? Koji su vrlo realni. Pa, zamolio bih vas da kad pogledate ovaj prilog ne morate baš da budete skroz realni. Ja volim to malo sa mašnicom da mi se saopšte ako može. Hajde, hajde, Jasmina, znam ti upus karmina. Gore od tebe pevaju. Super si. Okej. Džaba ti Roberto, džaba ti Cavalli. Pokažite, gospođi, gde se izlazi iz studija. Zdravo svima i dobrodošli u poslednji Mašin izazov za ovu sezonu. Tim povodom gost je ni manje ni više autor i voditelj emisije Divan Show, a reč je o Ivanu Gajiću, koji je tokom svojih emisija izrazio želju da želi da se oproba u pevanju, a sada ćemo mu to i omogućiti. Gledao si u emisiji sve izazove koje su bili do sada, otprilike znaš šta možeš da očekuješ. Saznao sam kad sam stigla ispred zgrade, ali dobro. Gledaj, ja znam da si ti radio sa toliko javnih ličnosti, pogotovo pevači i pevačice. Ali danas ćeš ti možda biti potencijalni budući pevač. Ne, budući pevač, nego velika zvezda. Velika, pa ja kažem... Imam ambicije, ozbiljne. Gledaj, evo, ove godine je toliko koncerata zakazano u Stark Areni. Ja mislim da ćeš posle ovog izazova da te ljudi prepoznaju, da će shvatiti koliki si ti talenat u pevanju i da već krajem godine ili početkom sledeće Ivan Gajić Stark Arena. Šta misliš? Da, ali pre te arene, hajde ovo što... Mislim da gledalci znaju, pričao sam kroz emisije šta je moj veliki problem. Ja imam neopisivu želju, ali ne znam. Međutim, došli smo u sjajnu školicu kod naše dragi Suzane Branković, pa će ona probati da spase što se spasiti može. Suzo, ja nemam pojma da pevam. Mislim da sam to pričao čak i sa tobom u emisiji kad si bila moj gost. Yes. Tražio sam ti da me naučiš da pevam. Jesi, želeo si da naučiš. Čak si me pitao i rekao da ti se baš i ne dopada tvoja boja glasa dok govoriš i da li to postoji, da li postoji šansa da se to malo popravi. Tako da, da. Postoji li, da? Da, da. Da otvoriš, onako, ma, da kažeš nešto. Ajmo, tri, i. Ma. Ivana, jel si spreman? Ja prvi put ljudi u životu imam tremu. Suzi me naučila neke te osnove. Mislim, žena objasnila što je do nje, a sad ćemo mi da pevamo. Samo mi reci koje pesme u pitanju. Neka bude iznenađenje. Dobro, mislim ajde. Da neću mnogo da uništim pesmu. Držim ti palčeve i da vidimo kako će da prođe. Ajde. Srećno. Hvala.
Ajde, ajde, Jasmina, znam ti ukus karmina, rade crvi u krvi, ritam te mr... Znači, izgovaraj lepo tekst, može? Ajmo. Hajde, hajde, Jasmina, znam ti ukus karmina, rade crvi u krvi, ritam te mrvi, a ti mi se tu praviš vina. Hajde, hajde, Jasmina, znam ti ukus karmina, rade crvi u krvi, ritam te mrvi, a ti mi se tu praviš vina. Hajde, hajde, Jasmina, znam ti ukus karmina, rade crvi u krvi, ritam te mrvi, a ti mi se tu praviš vina. Hajde, hajde, Jasmina, znam ti ukus karmina, rade crvi u krvi, ritam te mrvi, a ti mi se tu praviš vina. I ajmo prve utiske. Znači, čuli smo pesmu. Prvo, ne znam od koga da krenemo, ali ajde od Ivana, da ne bude posle. Ja mislim da si ti već jedno rekao dole, kad smo tamo u studiju, si imao nevjerovatnu tremu sam imao. Ali ne znam, bilo mi je čudno, ali onda kad su oni nešto uradili sa tim slušalicama i taj glas je mnogo lepo zvučao. I... Priznaj se, oduševio koji da, sam čuo se. Da, da, slušao. Sve to je mnogo lepo. Vjerojatno je neki efekt bio, ne znam šta, ali mnogo baš bilo lepo. To pide Petra. Petra je maestro. Evo, kakvi su utisci? Ivan, prvi put, pa, ali može to da prođe? Odlično. Mogu reći da je Ivan jako, jako talentovan, a ta magija koja se desila u studiju, u stvari ovdje imamo jedne sprave, imamo kompresor, imamo reverb, imamo delay, odličan studijski mikrofon i to kad se sve lepo sa znanjem spakuje, onda dobijemo sjajan zvuk i onda je pevač u stvari super da peva u studiju. Da, to čak si moj glas video prvi put, znači da bi se meni glas video, ja moram sve to što si ti nabrojao da imam, da bi bio zadovoljan. Tako, tako. Sve. Znači, čovjek koji će to da spakuje, sredi. Ideja je da zapravo stvarno pevaču kada uđe u studiju da peva svoju pesmu, mm-hmm, treba da mu bude zaista strano. I udobno. Da. Učiteljice? Da. Ja sam prezadovoljna, iskreno, mnogo si bolji u gluvoj sobi, u studiju, što je izuzetna retkost, mm-hmm, nego u učionici. Nekako i u učionici svima lakše, ovako u studiju, četiri zida, nema te atmosfere. Uglavnom su pevači navikli na publiku, mm-hmm, na taj odnos sa slušocima, a ovdje ovako kad se nađu u četiri zida i treba da daju neku emociju i da onako interpretiraju to kako treba, onda se tu malo zbuni, malo im je teže, ali ti kao da si rođen sa slušalicama. Jo, nemoj to, na kraju ću doći ti na nedelju dve dana na vrat i reći ja sam imao svoj prvi hit single, treba mi produkcija kako već ide. Ljudi, hvala vama što ste nas primili. Ivane, hvala tebi što si bio deo i ovaj deo Mašinog izazova. Okay, i ovo je ujedno kraj prve sezone Divan Show i Mašinog izazova, tako da ja se nadam, vidimo se u sljedeći sezoni. Ako se ne vidimo, znači ja sam propeo. Tako je. Je li Zvezda rođena? U Mašnicu, molim vas. Je li to Bojno okej, onako? Može da prođe. Realno nije bio loš. A kaži slobodno nešto, upakaj. Vidi, iznenadio si me. Evo, Andrić će se složiti sa intonativno, pazi, super, ritmički super. Lepa boja glasa, uz vežbu sa profesorom možeš da se baviš tim. Da se razumijem, nemam ambicije da postavim pevač to, ali... Ali kažem, baš si me prijatno iznenadio. Ne planiram, ali s obzirom o čemu su sve pričali i tih honorari šuške, što ne bi. Ne, ali pazi, lepo. I ritmički baš ovako. Prvo da pozdravim Suzu, moju drugaricu i Perut. Ona ima stvarno definitivno najbolju školu. Ima. Pevanja kod nas i stvarno toliko se zalažu i toliko se daju. Mnogo je pevača, ja znam i Zvezdi Granda, pošto sam ja muzički urednik na Grandu, ti to znaš. I svi oni prođu kroz našu priču i toliko su i pomogli i u takmičenju i svemu. I reći ću ti jednu veliku istinu, kao što inače pričali su malo pre, da se ne ponavljam. Kod mene su dolazili pevači koji dođu iz inostranstva i on hoće da snimi pesmu, pošto potom. I sad, ja negde želim da budem onako i da budem iskren prema njemu, ja mu kažem, vidi, ti možemo to da uradimo, ali nije problem, ali mislim, sad ja njemu da objašnjam da možda ne treba da peva, a on hoće da snimi, hoće otići na drugu stranu i mislim, tu sam ja u minusu samo. Tako je, svako će snimiti, tako da. Veruj mi, ti uopšte nisi loš.
kakvi su dolazili i onda to posle kroz Melodan se prođe i sredi se, ispegla se vokal, prateći vokali, malo reverb što kaže Pera, malo kompresor, malo se oboji glas. Znači, s obzirom da si prvi put stao pred mikrofon, to mislim ono, mislim, nemoj puno se na da se ne navadiš. Mora onda da. A šta mislite, koji žanr bi njemu najviše odgovarao? Pa ovako malo ovake laganije pesmice. Ili neki rap. Pa ne rap, ali ovako može neke onako, neke finije pesmice, malo urbanije, ništa. Ali znaš da ima, da nisu zahtjeve. To je problem. Onda bi morao narodnjaki. Kolega Bađi, kako sam ja ovo otpevao, molim vas. Sve smo kolege, molim te, imam dokaz. Meni je stvarno super, majke mi super, evo. Ja ne bi da kritikujem ovaj pevače koji, ne da kažem da veze nemaju, ali gore od tebe pevaju. Ima takve na estradi, mislim, ružno je da kažem ko. Ne, ali to je tačno. Sad kad bi ti pustio jedno, dva, tri snimka, ti bi rekao, ma ovo je bolesno, ma ko ovo sluša? A možda su najveće zvezde u sebi. To je bezobrazluk, studio je čudo, mašina, kompjuter ispegla, a ovo je meni sasvim korektno. Veruj mi, sasvim korektno. Od 1 do 10, devetka dobra. I to na prvo. Devetka dobra. Pa dobro. Sad će Angie da kaže ne, devetka dobra. Mi ćemo da ocenjujemo, ne, ali mislim, uopšte pazi, mislim, s obzirom da je izazov u pitanju. Tako je. Tako da mislim, ono... A ja ću da vam kažem, ja inače pevam, nije prvi put da se pevam, ja pevam jednom godišnje. Lakše ti je recimo da ovo otpevaš nego zmiju. Jel ovo nije peglano? Malo ono... Malo, malo. Jeste ono... Nijansa. Jeste ono nešto skraćivo, jeste rađeno. Pa dobro, možda... Ne, ali nije, pa kažem ti, čujem da nema falša, da nije, znaš, mislim da je sređeno. Ali kažem ti, mislim... Ne, ja pevam jednom godišnje kad slavim rođendan. I to je legitimno skroz. Budu gosti, ja ih pustim da piju, da piju, da piju, onda uzmem mikrofon. A šta tad pevaš, koju pesmu? Zeg, zeg, dadu. Ja mislim da bi trebao da sad ovako... Ja mislim da ne bi trebao. Ivane, ovo je baš pravi izazov. Zajedno ćemo svi sa Angie-em zajedno. Svi zajedno. Ajmo svi. Zeg, zeg, dadule. A ne. A ne, ne znam to. Ajde vi nešto pa ću ja da vas pratim. Da se ti nadoveš, može i tako. Ajde, šta ćemo? Pa ajde, zeg, zeg, dadule. Ajde. Hoćeš, hajde, hajde, Jasmine. Zeg, zeg, dadule, dadula, dadume. Zeg, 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 dadume. Za njega, da ne budem ja glavni nego... Da bi uzeo bakšiš na kraju, a? Pa da. Bravo, Ivane. Bravo. Maške, mi, nažalost, smo stigli do ovo sezonskog druženja u emisiji. Ja ću tebe da ispratim. Drago mi je što sam vas upoznala. Također, svako, dobro, prijatno. Molim vas. Može se vidimo u izazovu, ko zna, sledeće sezone. Sve moguće. Samo bez Mija. Bez Mija. Krenite ovamo. Mene nije strah od Mija. Ali moramo da stignemo do magične kutije. Fiokica, broj... Gdje volim Mija? Broj 1. Ja? Da. Ju, Ivane, pa ti si meni iznad. Sad si ti meni. Je li ovo Fiokica broj 1? Broj 1 nije. Broj 1 je prva Fioka, obično. Da, da. To je od... Od naše Nadice i, kako kažu, od kolektiva preduzeća. Ja, kako preduzeće. Znam da dame vole jaja čokoladna, tako da... Tako. Tako, Ivane, i igračkicu unutra. Da, imaš. E, baš me zanima šta ste mi izabrali. To je već sudbina, šta će da budu. To je sudbina, da, pa ti dođi. Ne, bilo mi je stvarno drago što sam bila ovde i što sam došla kod tebe u dnevnu sobu. Toliko sam gledala sa malih ekrana i sad konačno da budem deo svega ovoga i uživam. Mnogo ti je lepo. Hvala. Stvarno ti je mnogo lepo i očekujem... Ako Bog da sledeću sezonu. Ako bude bilo sledeće sezone, eto tebe opet u poslednjoj emisiji sledeće. Hvala ti puno, Maškice. Hvala tebi, Ivane. Stigli smo do magične kutije. Znate da svoje dragi goste redovno stavljam neke razne izazove. Sad će ovo biti malo drugačije. Biće muzički izazovi u pitanju. Tako da, Bađi, zamolio bih te da mi se priključiš, ponesi svoj alat za rad, što bi se reklo. I u Fioci broj 2 nalazi se neki izazov, nešto što tebi nije baš blisko. Ajde, otvori, pa ćemo da objasnimo o čemu se radi. Bakšiš, znao sam. Koverat. Pa molim lepo. Hvala televiziji, hvala Ivanu. Novac ide posle, da vidimo koliko je zarađeno. Ali imaš, nalazi se jedna pesma. Nije tvoj fah, ne znam da li uopšte i znaš pesmu. Imaš pomoć tekst. Kako bi ti izveo pesmu sa tim tekstom? U pitanju je pesma Kavali odraste.
Da. Pa da vidimo kako bi. Još bolje ako ne znaš kakva pesma. Ja ovu muziku ne slušam. Odlično. Ali ja mogu sam da komponujem, a? Pa možeš još bolje. Daj mi jedan amol. E, tako. Džaba ti Roberto, džaba ti Cavalli, džaba skupa kola i apartmani, džaba sve to kad nisam ja tvoj. Dovoljno. Ajmo refren, malo, ćemo. Refren, šta je ovde refren? Ja malo bez naučara i ne vidim, ali ovo, ma džaba. Ma da, to, možeš to. Ma džaba ti Roberto. To je isto stopa, da. Pa do Romijevi. Može, idemo dalje. Aj. Sećam se, kao bit, mala je bila u fazonu, samo daj, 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 samo lova skupo, samo skupo, samo naj, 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 samo. Bravo. Narodnjak, ste narodnjak. Pa to. Hvala. Da vratim Bojana, ovo tamo ili da ponesem? Za uspomenu možeš. Bojana, imamo za tebe sličan izazov. Šta će? Izazov. A? Eto nam aranžman. Ovo nije uopšte loše, meni se ovo sviđa. Teško veri. Čak mi je srcu bliski ova verzija. Da su me našli, pazi. Joka broj 3. Jao. U želji da takođe ne znaš o kojoj se pesmi radi. Gle, 100 eura. Samo 100. Neko uzeo iz firme još 200, bilo? Da vrati. Znamo pesmu? Au. Jel da da ne znamo? Ne znam. Tako smo ih hteli. U pitanju je Zera i pesma Baraba. Klinci kažu da je to baš onako. Nisam, nisam je slušala, mislim. Ma dobro, ali, legitimno. Šta ćemo sad? Ništa, intonaciju i pevaj, da. Koji je to sad, znam da je skup, ali na njemu vreme kasni, nije za nas. Ova ljubav samo kad su kasni sati, na mapi grada, gde je tvoja mala sada nestala. Se plaši, taman, taman, meni taman si, ali pazi, verna ko pas, znaš da nećeš bolju naći. Ti, gde si do sad, slobodno me laži, ja hoću samo da si tu. Fenomenal. To je ovo što sam ti pričao, svaka, koliko je talentovan. Svaka čast. Ali mogu da zadržim? Može, može. Ja ću da vam se... Ja se nadam da mene ne treba da pevam, pošto ja ne znam da pevam. Tebi sudski poziv, bato. Viš, plava cover. Sudski poziv, jel da? Imam duet jedan, a imam... samo izgubio sam negde papir, nema veze. Imao sam ideju, Angie, izazov zapravo za tebe. Pozvan si na neko veselje i nemaš pojma zapravo u inostranstvu, nemaš pojma da ljudi nisu naši. Trebaš strancima da sviraš, torte izlazi, kako bi izgledala ta? Koja bi to bila vrsta melodije, muzika? Nisu naši ljudi. Dobro, ajde. A koji su? Pa tamo neki. Recimo Kinezi. Neki Kinezi. Kineska sada. Thank you.
svaka čast. Reci. Jel postoji ta melodija ili si sad izmislio? Pa postoji, naravno. Pa ne, možda si... Ali dobro, eto, vidim, to je neka univerzalna priča, recimo, da se svi pronalaze. Ako su Stranci, Italijani, Francuzi, naravno je francuska mazurka jedna. Aha. Recimo, znaš, mislim, sada... A vas dvoje, kako bi se našli, sad je zadatak za svo troje, ali sam mesta. To je isto neka pesma. Ništa ti ne znači tekst. Dobro. Treba duet da otpevaju. Aha. Uz neku podršku. Zato je plava koverta. Znate što znači plave koverte? Kako ne, to je policija. Kazne. Jel da ne znate ni to šta je? Znamo, ajde, samo ne znam kako ide modulacija. Meni je jedna A mol, recimo. Vratio se sinoć, pored tebe nisam bio. I tri noći sam pio, baš je težak ovaj život. Svega mi je dosta, majko, i sad mi je krivo, što na nju sam tako ostavio. Ajde, breskice. Ja nisam smela da priznam da si ti baš da ti. U kafani oči štipadim, ne plačem ja. Pevaću sad samo o njoj, preostaje mi samo to. Sad u nama opet teku otrovi, svaka rana ko nebo, nek se otvori. Šta će s nama da se dogodi, kad u srce pesma pogodi? Jak vetar duva meni, odneo je ljubav. Ko da si luda bez moje ljubavi, isplakaću samo suza. Ti isplači Dunav, na ušću sastaće se tuga. Bravo, ljudi. Ispada je ta pesma na kraju čak i romantična. Bravo. Autorska prava da tražimo još sad. Bato, bolje nego u originalu. Sada me teraš da ponovim. Da, ali original kako ide. Pa dobro je da ste znali original, vjerovatno ne bi... Čekaj, samo da kažemo Breskvica i Henija. Da. Ko je Breskvica i? Breskvica. E, ali odlična, odlična je pesma. Ali ja stvarno ne znam melodiju. Slušam ih stalno, ali... Što kaže Brena? Majke, mi njih slušam. A ko je to? Kaže, pevala sam s nekom ovaj... Ja, da, nešto rekla, neko drugu voćkicu, nešto. Sa... Jagodica, ne? Jagodicom, Bobicom. Kaže, sam pevala, kaže, ma nije Bobica, Breskvica. Volim ja te nove pesme, ovaj, sad što su u trendu i da slušam, ali, na primjer, Neske, moja čerka, ona, okej, ona peva. A dobro, vjerovatno, tamo gde vi nastupate, ne, pa ne, ne traže tu vrstu muzike, ali je lepo. Sada u emisiji, kao što ste navikli, uvek kada se bližimo zapravo kraju emisije, imamo rubriku gde nam u studiju ulazi sjajna Marija Vitez i ove nedelje komentarišemo kako se javne ličnosti obukle u prethodnoj nedelji, ali kao što sve u ovoj emisiji nije kako je inače, tako ni te javne ličnosti nisu kakve su inače. Ako sam vas bunio s ovom najavom, u nastavku saznaćete o čemu se radi. I već ste navikli da kada se nalazim kod ove magične kutije ili otvaramo fioke i stavljamo moje goste na slatke muke ili se bavimo modnim kombinacijama kao što je to slučaj danas. A ako ste navikli to, navikli se da uvek u ovom delu emisije imamo i moju sjajnu, a nadam se već i vašu, Mariju Vitez, koja će sa nama komentarisati sve one kombinacije koje su izazvale najviše pažnje u protekloj nedelji. Marija, tararara! O, vidi muzike! Ma vidi taj ulaz, da ste vidjeli kako je ušla? Taj catwalk moment. Pa to se učilo, jel da? Pa da, vežbala sam sad pred emisiju. Aha, ti? Pa kad vidim tebi, ja sam. Odelo ti je moje omiljeno, fenomenalno. Ili jeste? Mm. Hvali mi još malo, treba mi. Super ti odelo. Super si. Okej. I tebi je ovo nešto isto super. Eto vidiš, mogla sam i ja pa da se slažemo. Ne razumem. Pa vidiš kako se lepo uklapa, vidi. Pa treba. Ajde, ja ću. Žrtvujem se, znači, za ovu emisiju samo tako. Ovo je haljina koja se nosi u specijalnim prilikama. Yes. Svadbe, krštenje, ispraćaj, crveni tepih, purpurni tepih, tirkizni tepih, svi mogući tepici, veridbe, razvodi i ne nosi se donji veš. Ne mora. Sam sve pogodio? Sve si pogodio. A vidiš sad kad bi nas neko na crveni tepih pozvao, mogu biti i tako, a ja u toj haljini. Pa ajmo.
Ajde, hoću, koristimo popularnost ove emisije da pozovemo sve ugledna preduzeća da nas pozovu na crveni tepih, zato što mi imamo kombinaciju. Makije, stigli smo do kraja ovo sezonskog druženja. Ovako ću, ne ovaj ću. Za ovu emisiju odabrali smo top 5 fenomenalnih stylinga naših najvećih zvezda koji su kročili na medijskom nebu Srbije. Da li si spremna? Jesam. Ja sam, da vidimo ko je to, živ nisam da saznam i kako je bio obučen ili obučena. Ju, ko je osoba, šta je ovo? Pa simpatičan mi je ovaj momak. Aha, dobro. Super ti je košulja, prsluk mi se dopada. Mogu si neke samo druge pantalone na ovo? Izvin. Lepo je, ali si mogao neke druge pantalone. Neki sive. Pokažite, gospođi, gde se izlazi iz studija. Znači, ovo je onako. Okej, onako, da. Da vidimo, ova zvezda imala je još stajlinge u sklopu ove polusezone. Što si opet ti? Nisam. Aha. Pet najvećih zvezda. Aha, okej. Sa TV-a. Ju, vidi ga. Vidi ga, molim te. E, ajmo prvo da krenemo od stava. Vidi ova samouverenost. Fenomenalno, vidi ova da. Vidi dominacija. Da. Vidi ovaj lik koji tačno zna da je ceo svet pod njegovim nogama, jel da? Odlično. E sad vidi, ona prošla slika, prošla kombinacija, da si ove pantalone na ono obuko, a one na ovo, bilo bi super. Što moraš da komplikuješ? Je lepo? Jeste lepo, ali bi bilo bolje da si samo obrnuo pantalone. Ajde da provamo sa trećom kombinacijom. Valjda će se... Ja, vidi, ovo vidi mi je omiljena lepot, kombinacija. Vidi ovo, lepot, šta sam ti rekla. Vidi micu, vidi tu dobrotu koja izbije iz očiju. Aha, e, ovako se, ovako se bežo delo nosi. Ali tako? Tako je. To sam sam obukao. Znam, rekao si mi, tad si me oduševio. Jer se ovde nešto da. Dodaje, oduzima... Ovde je sve bez greške. Ovo nam je, ovaj momak nam je pobednik. Nedelje. Nakit, jel treba bilo šta ovde? Ne mora. Dovoljna je bubica, jel? Pa ne vidi se čut. Dobro, ajde da vidimo odlično, da li neka kombinacija. Odlično, i obuću si lepo iskombinuo uz ovo. Sve mi se ovde dopada, pa znaš da sam ti rekla. Da pa i meni, majke mi ne da, ništa sam ja u pitanju, ali meni ovo to papir. I ovo sad. I ovo sad, no. Ovo. Golden boy. Da, odlično. Koje sam... Opa! Vidi. E, baš fino. Ovde si iskombinovao čak i košulju sa ovim detaljom. Nego. Odlično. Ovde ti je sve tip top. E, pozdrav za stileskinju. A ovde te stilista oblačio? Da. To je prva emisija. Odlično, baš je dobro, stvarno. Da. Dobro. I da vidimo peta kombinacija. Ola, šta je ovo? Oh my god. Pa daj. Šta je ovde više? Ovde ništa nije više. Ne, ovo je fenomenalno. Pogotovo jaknica preko. E, a vidi sad šalu na stranu. Da su rukavi od peri ovako beli saku. Baš bilo kao neki high couture, jel da? Tako da, eto, na moj sako ti dodaj tvoje perije, neka se desi taj haj šta god. A da bi moglo da se dobro iznese, aha. Mislim, ovo nećemo dokumentarišati. Pa ozma se šalili. Da, osim to da ti ispromovišem, to je moja jakna. E, i šta nam je ovde pogodak? Pogodak mi je, pa bež. Kombinacija broj 3, čini mi se. Da. A šta nam je promošaj? Ne, nemamo promošaj, nema. Kraj sezone promošaj, nema. Je li tako? Nema. Pa. Dobro, nema, ajde. Neka bude ovo drugi pogodak, ili možeš? Jeste, da. Ovo je odlično. A mogu da kažem šta mi je promošaj? Ne, ne dobro, može. Dobro, nemamo promošaj ove nedelje. Ne, ok, sve je super. I koji ćemo da damo savjet našim dragim gledalcima? Šta je da svakako, de, ne nikako, ali generalno? Ne nikako... Leto je, julije. Leto je, ne nikako tamne boje sad leti, nema potrebe. Ne nikako čizme na kratke šorcevi. Dobro, ja volim čizme. Ali letnje čizme. Ne nikako agove šta čizme, kad let, vidim devojke da nose one agove čizme na šorc, to mi je... A šta je letnja čizma? Užas. Pa ona koja nije postavljena, koja je laganija, pa može za uveče da se iskoristi kada je malo svežije. Postoje letnje čizme, veruj mi. Verujem. volim da nosim čizme leti. I šta imamo? I to je ne nikako zimske čizme leti. A da, svakako, pa kombinovanje veselih boja. To sve ove jaša boje. Tipa naranđasto pink, ljubičasto zeleno. Da, plavo, svetlo da. Plavo, tirkizno plavo. Sa žutim. To važi i za dečake i za devojčice. Pa, znaš kako? Kako? Postoje momci kojima ne možeš koji ne mogu da dozvole sebi da obuku bilo šta, jer prosto ne umeju da iznesu. A postoje momci koji imaju to nešto i šta god da
obuku, umeju to da iznesu. To je ono ko za devojku kaže ho džak da navuče na sebe, dobro će da joj stoji. Isto i za dečake. Tako da isto i za dečake, ako umete da iznesete, isto i za devojčice. Nema džak na sebi, ali ko da jeste džak, ali ti dobro stoji. Hvala. Hvala ti puno na ti druženju u celoj ovoj, da kažemo, polusezoni ili sezoni. Gledalcima ništa ne znači dalje polusezona ili sezona, ali na druženju u svim ovim emisijama i hvala, držim figi i nadam se da se vidimo i od jesena. I ja se nadam i radujem se. Mi se polako približavamo i kraju ovog našeg druženja. Ja ću reći na žalost, zato što sam ja uživao i u muzici, i u vašim pričama, i u vašem, i u druženju prosto sa vama. I mi smo uživali i u druženju. Da. Zapravo, svi se po prvi put ovako zvanično družimo u emisiji, da. I nadam se da će ovo biti samo početak sera. Nekako nam je brzo prošlo vreme, stvarno, kao kućna prijatna atmosfera. Divno. Još jednom da se zahvalim mom prijatelju Srećku Mitroviću na saradnji, na, ovako, ne na saradnji, nego na podršci. Da. Hvala ti, Srele, puno. Aha. Hvala i vama i ajde, ako slažete da i ovu emisiju poslednju u ovoj sezoni odjavimo neku pesmu i Bađi da obeća da će početi da snima i spotove. Naravno, obećavam, evo sad, trebalo bi... Ali da nisu skupi. Trebalo bi upravo da uđemo kod NGO studiju, da završimo ispod, da se odradi. Bićete obavešteni, hvala vam na pozivu. Uvek. Divni ste, domaćini i čista desetka od mene, od srca. Hvala. Hvala vam puno. Hvala i vama što ste nas gledali. Kao što rekao, nadam se da se vidimo od jeseni. Ostanite uz naš program i evo odjava jedna pesma po vašem izboru, šta god da želite. Uživat ćemo. Na duši, sve, sve, sve može da se sruši, al nikada ono što nosim na duši. Nek nam kuća bude koliba kraj puta, nek nam krevet bude neka stara klupa, i dalje će srce za tebe da lupa, i dalje će srce kraj tebe da lupa. Nek nam kuća bude koliba kraj puta, nek nam krevet bude neka stara klupa, i dalje će srce kraj tebe da lupa, i dalje će srce kraj tebe da lupa.